I gde ste bre ljudi? Danas ćemo snimati pokušaj se nasmeješ smešne životinje. I stavit ćemo tu ovako. Znači ljudi gledajte rade ove lude životinje. Klip traje 10 minuta i završamo 10 minuta klip. Počinjemo. Nemoj! Bolest. Oh my god! Pa ja ću ti dušu Microsoft. Što ga mazi? To pas? What the fuck? Vidite ljudi malo da tu ću. Šta je ovo? Oh my god! Nije moj. Oh my god. Šta radi jebote? Izvinite ljudi, moram da prekinem, moj brat je govno jedno cirovoć. I ljudi, evo sam. What? Nije smešno ništa do sada. Ne, izgubio sam. Ali ajde sad vi gledajte. Sad ću da nestane po snegu. Kako nije hladno? O Bože, kako su kere glupavi. Ljudi. Šta? Jo, mačke. Najgore su mačke. Oh, you can do it, Hollis. You can do it. Push it out. Max, you're so sweet. Yes, you are. You can do it. Get it out. Oh, gosh. Šta? To cran shit, what? Šta? Fudbal igra mačka. Vidiš se, idiote, glupi. Cran shit, what? Šta radi ovo kuće? Imaš neki poznat? Это наша странная собака, которая очень любит париться в бане. Posle ovog klipa ide šoker fudbal. Još Собаку к этому не принуждают. snimamo Это još действие добровольное. 5 minuta, 6 minuta. To sam mačkom, udarili se. Ne znam, ništa, samo se ne smijem na početku. Znači ljudi,
opet sam se nasmeju, ne. Što? Ne ti. Ва. Лай. Dobro, ne znam. Šta? Šta? Ne možeš ti. Joj. Prase pliva. Bravo za prase. Moj brat ne zna ni da pliva, a prase zna. Kerevi ko mačke. Šta je sad? Ne. Kako se zajebala? Juš ti ribo, šta je ovo već? Pa ga lupače. Šta radi? What? Huh? Kroni golubove snimaju još 3 minuta. Jao, kako jedu, mali žani. Udari ga. Dobro da se sam pa se treba biti. What? Toliko brzo? Odi. Na 2 minuta. Tri puta. Odi. Budi. Šta je ovo? Ka? Ne, to sam ne. Četvrti put. Izvinite ljudi. Jao ljudi, šta sad? Izvinite ljudi što sam ovo radio. Nisam to. Još minut ljudi i to. Možemo ovo premotamo. Ništa nije bezbacilo. Mačka igra. Ma ne bi baš rekao da igra. Prestani! Što? Hoće da ježe. I ljudi, to je to, ni mi već nijemo. To je to ljudi, hvala što ste gledali, lajkujte,
subajte se, šerujte, podelite sa ljudima i vidimo se još jednom klipu Score Here. Ćao ljudi! Pozdravite svoje jarane.